A šta da kažeš? A ne znam šta. A šta da kažeš? Može Miloš, nemoj da diraš tu odmah večera, sve je moj. Šta da kažem, šta da kažem? Šta da kažem? 200 dinara. Baltići? Ne. Si tu, brate moj? No. Gde je Hosić, Krka? Ko se? Prijetno, brate moj. Tako je, dobro. Kuva i jaja, kaže. Šta kuvaš i jaja? Hm? Koliko jaja kuvaš? Sve, to što ima, koliko si pet? Pa koliko si uzem ja, otko da znam, pa i koliko si uzem? Koliko je bila cifra, jeli? Novac. Ne znam koliko, pet, koliko. Koliko smo platili? Za koliko novca? Ne znam, koliko je. Sviša, koliko? Za 300, a? Nije za 500. Da se najao, Jose? Jesi. Jesi. Slušaj, brate. Ako, Jose, da ti pošto meni živio. Ti sad živiš ovde, tako, živiš ovde na Hacijendi. No. Jesi išao kući tamo možda kod tebe da obiđeš kuću? Išao sam, ali šta ću tamo? Kako mogu ovde, ako ne? A jesi išao da je obiđeš? Jeste. Kad si bio? Ne znam, po neki nedelju, ne znam više koliko. A gde si bio jutros? Eto, nismo bili ovdje. Što? Na... Ali iću, vidim. Ima jedno 15 dana kad si bio. Malo više, ne znam, ali iću, bit ću. Hoćeš odemo da obiđemo sada da vidimo kako je stanje na kući tamo, da li prokišnjava krov? Nema, mojem sutra, za sutra ako mojem. Ajde da odemo na kratko, šta? Ne znam, ali... A jer radiš, ne, jeli, ose? Ne radim. Što si bjela noga? E, znaš, Jose, ajde obiđemo. Da vidimo šta se dešava tamo. Pa dobro, može. Je bi išao? Dobro. E sigurno bi išao? Jes. Bak ti si spreman da odemo da vidimo, da procenimo tamo? Pa ako onda zvolja, to je njegova kuća. Pa da, to je njegova kuća, moramo ga pitamo. Jeli, Jose, smijem ja s vama. E možda... Da idemo samo tako što? Da vidimo, da obiđemo. Hoće fanovi da vide kako ti izgleda kuća sada. Da. Dobro, može. Je može i bati da pođe s nama? Pa nek dođe, dobro. Može, a? Hvala za dobro. Hoću da jedeš pa da idemo, a? Da, jes. Hajde. To si imaš kao onda... Jere, ti to do... E ti to doručak ili ručak? Ne znam kako se kaže. Pa doručak je ovo. Ne znam, koliko sad? Pa ima dva, jedan tako. A ovo, kasnije onda što? Idemo sad kad budeš jeo. Ja obično u dva ručam. Ste bilo daći. Ali ne, vodu mislim. Bar ti nedostaje, Jose. Dugo nisi bio ovde, sine. Ja, lepi ste čarapi. Čarapice, pa dobri su. Evo onda, idemo, a? Ajde, brate, čekamo tebe da jedeš i idemo. Smiješan si, Jose. Idemo, Jose. A ova jaja? Pa brate, što da ostaviš ovako da izgori, šta, ne razumem ovde. A to je prazno. Pa gde su mu jaja? On ne rekao u kesi tamo, ne mi tamo u kesi. Čuvaj, Bože, ajmo, Baltazar, idemo. Ajmo, Jose, idemo malo kod tebe ovde, na tvoj žurk ovde. A šta je ovo, Jose, kod tebe na placu, brate? Evo, tvoj plac. Jeli, Jose, kod ti dono drva. Šta je ovde, Jose, brate, haos, karambol, brate. A dobro ima za lozinje ovde. Ne možete proći, čoveče, ovde. Jeli, Hosić? Šta? Šta je bro ovde, čoveče? A, kom čija ovde, brate? Pa ti je te pitao da može da baci ovde. Brate, kako ja da dođem dođe, čoveče? A? Je te pitao da može da, može da baci ovde on? O, brate moj, šta je ovo? Gde ti ono, si prodao onaj, onaj što si može? Nisam mi prodao, evo sad vidim, ne. Brate moj, jeva sam došao ovdje. Ovo brate, šta je ovo Hose ovdje kod tebe, čoveče, brate, boži. Ja neću tu da uđem, ću pokutit svu paučnu, kog sam visio. Pule ti ovo, brate. Razlupano u skos. Kadu su skinuli? Otišla kada. Dobro, noge. Skinu neko.
dragi Bože. A gdje si ti spavao, Hoso, ovdje kad si bio pre neki dan? Jesi spavao ti ovdje? Jes, spavao. Pa gdje ti posteljina? Ne znam, nije više tu. Kako nije? Imam neka u torbu, tamo imam, po posteljinu. Bi mogu da spavam. Pa šta će da radiš s ovom kućom? Ne znam. Pa jer je prodaš? E bi, bi ti prodao ovo? Ne bi, nije moja kuća. Kako nije tvoja? Pa nije moja. Po čije? Od moj otac. Od čao njegov. A šta kaže on? Evo da je da dio. Ko? Čao on. Čao. Pite, pite za ovo što ti je ovdje. Kuži kao buk tu. Jan. Tu, kuži kao ljum tako. Šta kaže? Šta je ovdje komšinice? Haos kod njega. Komšinice, sve evo. Što ti je prvi prođeš li Jorek? Ko će prvi prođe? Pa ćeš ti be, taj ti spretniji si. A što je ovdje komšinovica sve nabacano kod njega? Sve nabacano kod njega, šta je ovo? Šta? Pa ovo ovdje, možete prođe ovdje. Ovo je drva, čisto. Moje. Pa vaše. Aha. Znači vi ste to tu stavili slobodno, tako? Ko? Da ste ga pitali? Ko? Njega. Moja da... Ovdje je kjerčić. Ovdje ste ga zapravili, čovječ. Ne znam gdje. Ništa. Ništa, Hose, kod tebe je katastrofa, generalno. Ozbiljna katastrofa, komšije su ti uzurpirale tvoj plac isto. Balti, jer su komšije uzurpirale njegov plac? Po mom mišljenju, ja mislim da jesu. E, jesu. Šire se. Šire se, tako. Da. Hose, da. Što imaš da kažeš novo što su ti komšije uzurpirale plac? A šta ću da li je to dobro? Hoćeš da uđeš advokate Miloševe? Ne, mi treba. Šta ću? Miloševe advokate, pa mora da se, kako? Pa što ne, da prođeš pa, do tvojih brata. Bratu da pomogne, šta? Šta da kažem? Ne znam. Pa ne znam, ja ovo nikad nisam vidio da neko ovako uzurpira nekom dvorište, u tvom, ko u tvom slučaju. Je li, Hosići? Šta su to, pa paletima to? Pa da, što su bacali kod tebe tamo. Šta će da radit, će očistiš to, nećeš? Pa ne znam, ću da ga raspitam, šta da kažem, ne znam. Bolje da to raspitaš što pre zime, znaš. Znaš, oni vidi da onda ono nije, to onda oni pa su da, to iskoristili, da. Iskoristili priliku. Tako je. Ništa, idemo na blok reklama. Dobar dan, pozdravim moj majku i moj otac, pozdravim moj borazar i toj kućam je haos, nešto treba da se sredi još. I htio sam da vas molim da mi pošalite pare i pozdravim ja vas sin. Ja se slavim s njim, treba zaista da mu pošli neki novac i da mu pomognete jer ja sam video tu tamo jedno i nije više. Znači njemu je bukvalno uzurpirano njegovo imanje. Njegov komšiluk mu polako mu se širi na njegov deo. Na njegovu teritoriju koju on zapišava tamo, userava redovno. Pa nije bitno što radi, ali... A dobro, mislim, razumem. Ali ipak nije to korektno od komšije, mislim. Jer nije korektno. Nema smisla, brate. Je tebi Hose neko pitao da može tamo da ostavlja one daske, one grede, da bacaju? Ne, je te pitao neko? A je li, možeš sad da nam kažeš šta ti ona rekla tamo? Šta ti rekla na žena? Ne, mi rekao je to dobro ovako što si došao, ja sam rekao zas. I onda kad sam raspitao da li je to dobro, ona je to ostavio tako. Valjda će ovih dana to onda da bi izbadio to mjesto. Hoće da ti Hose malo sredimo tu kuću opet, da probamo da uradimo da, nešto s njom. Da, može. Jer bi ti voleo opet da ti sredimo nešto, da probamo. Jeste, mogu, se falim za to. Voleo bi. Hoćeš ti bakti da mu pomogneš kao druga da se tu malo sredi, da se počisti? Pa mogu, ali jedno
posle ove nedelje. Znači posle ove nedelje ideš u banju i to tako? Jer sad u subotu... Hoću da kažeš vanim u koju banju ideš? U Vrnjačku banju i preporuka je svima u Vračar jer tamo je vrh, brat. Znači vrh? Sve klopu imaju, imaju sve živo. Ko si bio u Vrnjačku? Jesi bio ti u Vrnjačkoj banji? Nisi bio nikada? Ne. Nisi, dobro. Ništa, momci, to je to za danas. Pozdrav. Da pozdravimo fanove i vidimo u sledećim klipovima.